vidno si smršala. Kako si to uspela? Svaki put, svaki dan, telegraf, isto pitanje. Vidno se smršala. To iz dana u dan mršavim ili... Izgleda tako, deluje. Svaki put kad se pojaviš sve mršavije, mršavije. Nije baš tako, ali dobro. Hvala. Hvala telegraf. Hvala tebi. Rekla si da mrziš vežbanje, pa kako si uspela, na koji način da... Ja sam, evo, ako mogu da napravim malu reklamu, kod našeg jako poznatog nutricionista, zove se Ana Petrović, ona je jako stroga, potrebno je ne odustati i strogo se pridržavati i onda je rezultat, nema šanse da ne postoji rezultat. Ako hoćete, možete, a ako odustajete, onda vam džabe i nutricionisti i... sve sile ovog sveta. Znači, samo je bitna upornost i volja. Mislim, dosadilo mi je, evo, oni kreću, sad će Saša da krene da mi preti, da mi govore da se ugojila i eto, odlučila se. Malo, ti Duško se zapratite pa se otpratite, šta se tu dešava? Ne pratimo se više, ja njega ne pratim, neću ga pratim. Zbog čega? Pa tako imamo mi neke naše porodične razloge. Tako, Instagram sukobe, da. Odlučili smo da društvene mreže više ne koristimo za pokazivanje bračnih ljubavnih problema. Juče su te navijači Olimpijakosa javno podržali. Da, to je divna stvar. Velika je stvar kada jedan veliki onako fan base, veliki navijački broj ljudi, kao što je to u slučaju sa navijačima Olimpijakosa, podrži jednu ženu koja je bila na stravičnoj meti medijskog linča, loših, zlih ljudi, zlih, loših namera, malih ljudi sa malim stvarima. Tako da stali su u moju odbranu, pokazali su da osveta dolazi iz Grčke, tamo gdje treba da dolazi. Jeli? Da li ti se neko od bliskih prijatelja Ognjena Vranješa javio i podržao te? Ne želim, ne znam ko je to. Ne znam ko je to i uopšte na ta pitanja ne želim da odgovaram. Ja samo hoću da kažem da mi je dosta da me mediji povezuju sa ljudima sa kojima nikad nisam bila u vezi. Ne znam koja je osoba koju si pomenula i dosta mi je da ljudi preko mog imena prave slavu i marketing. Prema tome dosta je bilo, ja imam dvoje dece, imam porodicu, ja razumijem i tiraže i tako dalje, i zle ljude, i zle namere, i plaćene novinare, ali bilo je dosta sada stvarno. Eto, to je to. Hvala Telegrafu za objektivno, ozbiljno, fair novinarstvo i zato ste vi, što se mene tiče, kad je reč o meni, uvek dobrodošli i uvek ćete imati, nadam se, kvalitetnog sagovornika. Ljubimo se. Hvala. Hvala.